Branislav Čobanović iz Vojke vozi motor 22 godine. Mogu vam reći da za tih 22 godine nisam napravio nijednom prekršaj u vožnji motociklom. Znači, uvek sam se trudio da ispoštujem sve saobraćajne propise i da budem i opremljen u skladu sa zakonom. U potpunosti se slaže sa kaznom 3 puta višom od dosadašnje za nenošenje kacige, predviđenom nacrtom zakona o bezbednosti u saobraćaju, jer da kaciga glavu čuva, zna iz ličnog iskustva. Desio se jedan saobraćajni udes da sam ja morao da pusti motor da sklizne, da mi je spasila glavu. Uprkos osjećaju moći i adrenalinu, neophodno je poštovati saobraćajne propise i upravljanje motociklom na jednom točku trebalo bi uvrstiti u nasilničku vožnju, smatra naš sagovornik. Motociklisti često pretiču kolonu vozila na putu i uleću ispred automobila kako bi bili prvi na semaforu. Ono što smatram da je, da ne kažem, na neki način i opravdano, to je kada je kolona neka i kada svi stoje, da se na neki način pomeri u tom stojanju motociklista, jer veoma je nezgodno biti po svom tom opremom na temperaturi recimo od 35-6-40 stepeni, ali u toku vožnje sva ta preticanja su jako opasne i ja ih ne podržavam. Pored nedostatka potrebne opreme na terenu je ustanovljeno da su najčešći prekršaji vožnja neregistrovanog motocikla. Ja bih kupio za pola godine registraciju i pola godine vozim. Ne mogu voziti u decembru, januaru, februaru, martu, znači od tog nema ništa. A samim tim bi mnogo više bilo učesnika koji bi bili, znači, registrovani. Motociklisti su česti učesnici saobraćajnih nezgoda, a u skoro 80% saobraćajnih nezgoda na putevima Srbije u kojima učestvuju vozači motora dolazi do povreda ili smrtnog ishoda.